draže, dobar dan, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća. A, boga mi, ove nedelje svašta zanimljivog se desilo. Nama je najzanimljivije zašto nam naši susjedi nisu dali više od 3 boda na onoj paradi, kako da kažem, neukuse i kiča. A u svetu je najzanimljivije, i meni je najzanimljivije zapravo atentat na slovačkog predsjednika Roberta Fica, čoveka koji je, što je vrlo zanimljivo opet, pre tog atentata, čak i ovde su ga neki ove levičari spominjali, nisu hteli imenom, nego eto ona iz Evrope što se buni da ne šalje pomoć ratu u Ukrajini, a zapravo Fico je uz Orbana taj blok koji jednostavno smatra da ne treba da da se taj rat i ta agonija produžava, nego prosto treba to polako se završava zbog velikih žrtava. I naravno Slovačka je dosta pomagala i vojno u opremi i time što je primila veliki broj ukrajinskih izbeglica na svoju teritoriju. Kaži ti meni kakav je tvoj stav i šta misliš, da li se slažeš zapravo sa mnom da je to samo pokazna vežba ove nacističke Evrope u kojoj danas živimo, i jednostavno ako nisi sa nama, ti si protiv nas, i ovo je onako diletantski određeno odbrana njega od njegovih telohranitelja i svega. Vrlo, vrlo sumljivo onako, ali sve miriše na to da je jednostavno ovo dogovoren atentat kao i 914. u Sarajevu. Pa dobro, baš da ga ne upoređujemo sa atentatom u Sarajevu, ali vidiš onog 11. septembra, je li tako, kada je bilo one rušenje kula bliznakinja u Njujorku, neko je posle od ovih stručnjaka, posle jedno mesec, 2 dana, kad se to i dalje prepričavalo, rekao da ovaj svet posle toga nikada više neće da ostane isti. I sada svet, između ostalog, šta je onako vidljivo promenjeno od tih vremena, od taj događaj, koji je vidljivu promenu do sad, na šta je u pozadini, ili ovaj rat sa Afganistanom, ali ono što mi sad vidimo, to je paranoja, na primjer, na ovim naročito aerodromima u Americi, a i na aerodromima ovde po svetu. Ako si primetio, ako se ti sećaš, na primjer, starih dobrih dana od pre 20-30 godina, ideš brevo avion onako kao da ideš na autobusku stanicu, kakve provere, ovo ono, sada skidaj cipele da vidiš da nema nešto u petama, jedno maltretiranje ljudi koji dolaze sada po par sati ranije da bi stigli da prođu te procedure. I kao što je taj, kako bi rekao, ta bezbednost napredovala, ja dade primer aerodroma, tako je napredovala i svuda. I kod naročito sada ima neviđeno mnogo tih, kako se ovde kod nas u Srbiji zove isto tako, ne znam kako, osiguravajući kompanija i ovih bezbednosti, security, što bi rekli na engleskom. I to je naročito razvijeno i kod svih političara svetskih. Svih političara svetskih. I sada ako gledamo onaj nesrećni intervju, atentat koji smo imali mi ovde sa Đinđićem, opet možemo da opravdamo tehnički taj intervju, da je to ipak izvedeno od potpunih profesionalaca i da je sve bilo namešteno i da je služba bila uključena, pa nije mogao ništa ni da uradi. Ali ovde u Slovačkoj imamo čudan slučaj da čovek koji je zvanično totalni amater, kako bi rekao, totalni amater, poludilea, uspe da praktično ubije ili da teško rani, ajde nije i ovaj još živi dalje, premijera jedne od država EU. I već na više mesta, kad gledam sada izveštaje na engleskom jeziku novina, uglavnom prva vest koja ide u vezi s tim je da li je zakazalo obezbeđenje. Naravno da je zakazalo obezbeđenje. E sada, da li je obezbeđenje zakazalo tako, eto, što su nekako neprofesionalni ovamo, namo, ili je to nameštaljka? Naravno, konspirativna teorija se tu stvara, a osnov te konspirativne teorije, kako jedna tako dilea
u 21. veku gde su neverovatne te bezbednostne mere, može tako ladno da izvrši atentat. I to produbljuje ovu sumnju što ti kažeš na sve to, naročito ako se sad gleda, što bi se reklo, background, šta je u pozadini svega toga i šta, u šta sve mogu da budu razlozi njegove likvidacije. I ko što ti kažeš, on je u Evropi poznat kao neko koji nije, kako bi rekao, entuzijasta da se sada Ukrajini ne znam koliko pomaže i da sve što imaju šalju tamo i ljude i oružje ili ne znam šta, on je mislio nekako drugačije i šta da ti kažem, ne možemo ništa drugo da zaključimo nego da mu je to došlo, da ne kažem glave, ali došlo mu je zdravlja u najmanjem ruku, jer evo dok mi sad, ne znam, zadnju vest koju sam danas ja pročitao, da je i danas imao još jednu dodatnu operaciju i mu je, kažu, ovaj 5 sati neki ovaj medicinski tim ga je držao u životu i sad je u nekoj životnoj opasnosti, znači i on, ako Bog da da se izvuče i da sačuva život, ne verujem, pravo da ti kažem, ajde ne razumem se, ovaj doktor si pa ti proceni, ali ne verujem da će on više u životu da bude sposoban baš da radi tako odgovoran, težak i fizički i mentalno posao koji je premijer države, naročito tako ugroženog zdravlja. Ja njega, moram da ti kažem, mnogo nisam pratio, ali pročitao sam ono da je bilo neko, da je bio komentar kada je on pobedio na ovim izborima gde je izabran, da je to bio komentar da Slovačka skreće u desno. Ali u to desno, kad malo gledaš sada, skrenula je i Italija, u to desno skreće i Nemačka evidentno, ajde ova Mađarska, ako to možeš da kažeš, je već tamo. U Francuskoj je najjača partija danas koja postoji, Marie Le Pen, i onda je možda, što ti kažeš, ovo pokazna vežba ili opomena ovim drugim desničarima da budu poslušniji, da i njih ne bi neko izgomile krkno, a da obezbeđenje kao nije reagovalo ili kao nisu stigli. Eto, to mogu da kažem, ali ne znam ovaj, šta ti misliš. Pa vidi ovako, prvo da ja sam se jednim mojim drugarom i analitičarem, dobrim analitičarem, probali smo da analiziramo ta lepa podela na levo i desno, često se to spominje, ali probali smo da nađemo jednu evropsku, a pošto nismo našli ni jednu, smo probali neku svetsku državu da nađemo gde je desnica na vlasti. Iako ta podela levo-desno nije baš sasvim precizna, ali da se koristimo ovaj, tom podelom, pošto je to nekako ovaj, uvrežena. Daleko od toga da je Soroš, odnosno da je Orban da desno, da je, ne znam, Italija i tako dalje, oni su samo, i to što Fico ovaj, pokušava Orban, pokušavaju koliko toliko da zaštite svoj narod. Da zaštite narod od predstojećih stradanja koje im se spremaju, jer oni vide, jasno im je da kao i u Drugom svjetskom ratu, pa neće se tu oni koji su zakuvali, recimo neko to budu hipotetički Englezi, jel? Francuzi, možda Amerikanci, neće oni mnogo ginuti u ratu sa Rusima. Oni će da guraju slovenske narode, prvenstveno Poljake, onda tu su prvi su Mađare, ne znam, Čehe, Slovake, onda ove naše nesretne komšije, i tako dalje. Znači, jednostavno situacija kao i u Drugom ratu, gde samo Srbi nisu poslali vojsku, a dobro, nisu Bugari i Grci nisu poslali vojsku, ali su imali su ovaj oficire za vezu. Znači, bukvalno cela Evropa da se digne i da ratuje protiv Rusije, i to je negde sada, kako da kažem, to je negde sada izraženo. A i Orban i Fico su poučeni istorijom, svesni da jednostavno nacizam ne može da opstane. Nacizam pre ili kasnije mora izazvati revolt svojim represivnim merama i onim što izaziva pre ili kasnije kod ljudi kada počnu da shvataju da je zapravo to pogrešno. Nacizam mora pasti. I tako oni su svesni toga i prosto hteli su da nekako na neki način da izbjegnu sudbinu onu koju su imali u Drugom svjetskom ratu, da budu iza
gvozdene zavese i da trpe rusku čizmu ili nebitno bilo čiju, i poučeni su time. Mislim da su oni u tom pravcu se njihovo razmišljanje išlo, a jasno im je da će oni biti topovsko meso. Pazi, Slovačka je veliku vojnu pomoć dala Ukrajinu. Su dali svoje avione, dali su tenkove, ja mislim da ima jako malo naoružanja uopšte ostalo. Oni bukvalno iscrpljuju te zemlje, terajući ih da pomažu Ukrajini, a onda im prodaju prodaju drugo naoružanje. Tako da duplo ih košta, jel? I oni su to svesni, oni su toga svesni, i jednostavno su hteli da se zaštite sad, kako da kažem, nažalost, ta radikalna levica nacistička koja u ovom trenutku vlada Evropom i ta pošast koja se širi, ja vidim da i kod nas sve više i više zastupljena, plašim se da to crno vreme kao krajem 30-ih, odnosno 39-te, nam tek predstoji, da polako klizimo u taj otvoreni nacizam i otvoreni teror gde će se ljudi ubijati samo zato što misle drugačije i gde govore drugačije, tako da jednostavno ta takozvana demokratska društva i demokratska Evropa daleko su od demokratije. Ovo je otvoreni državni teror, ovo je otvoreni nacizam. Znači, jednostavno mislim da fale nam još samo nekakvi logori kao u Nemačkoj u 30. godina, ali mislim da i to na neki način već sad imamo, samo malo suptilnije, ali u svakom slučaju imamo medicinske ispitivanje i tako dalje. Da ne širimo temu, ali u svakom slučaju vrlo neprijatna situacija, želimo da se oporavi Fico posle ovog atentata. Sad šta će biti, vidjet ćemo, ali Slovaci su jedna prijateljska zemlja i zemlja, nemojmo zaboraviti, 2014. godine Slovaci su među prvima došli ovde nam pomognu kad su bile poplave. Rusi i Slovaci, oni su prvi bili ovde da pomognu našem narodu i pomagali su, tako da jednostavno to je jedan narod s kojim imamo uvek dobre odnose i dobre veze. Na kraju krajeva 40 do 60 hiljada naših građana se svake godine iseli u Slovačku, tako da nas i te nekakve veze, i oni su jedina evropska zemlja koja ima neku pozitivu prirast, ali upravo na taj način što se ono što je otišlo Slovaka u Nemačku i neke druge zemlje, da dopunili su građani Srbije. Tako da mi njima tamo vadimo natalitet. Tako da postoje veze između Srbije i Slovačke. Nije Slovačka samo onaj Lajčak i ovi ostali, kako da kažem, evropski poltroni koji nas ovde maltretiraju, ali kažem, to je jedan vrlo prijateljski narod i pitom narod koji mislim da ne treba i pametno da ne srlja u bilo kakve sukobe i konfrontacije. Mali su oni isto, koji mi oko 5 miliona, ne mogu oni da sumanuto gurati ih u sukob sa Rusima. To se nikad dobro nije završilo, pa neće ni sad. No, samo kratko komentar, da li ti, eto, ti si se kladio na ovoga Rintin, tam dam dum, već kako mu se zove pesma, našeg suseda na pesmi Eurovizije. Susjeda, bravo. Da li si razočaran njegovim drugim mestom? Vidim da je to glavna vest u Srbiji ovih dana i meni se nekako čini da ništa manje nego što su Hrvati razočarani, nismo ni mi razočarani što on je uzeo prvo mesto, jer to bi nama kao zemlji ekonomskog tigra donelo velike blagodeti. Ne znam kakve, ali pitanje je da li te zapravo zgražava opet ovoliko poltronstvo i opet ovolika želja ulagivanja Hrvatima i jednostavno ta jugonostalgija, nekakve budalaštine, prosto oni su šokirani što su na Hrvati, eto, braća Hrvati koji nas nisu puno klali, samo 2 miliona u prošlom veku, malo više zapravo, ako računamo i prvi rat, eto, samo par miliona Srba i dali nam tri bode, a mi smo tako velikodušno onoj divnoj pesmi, čiji naslov skoro niko ne zna, da niko ne zna u celosti da kaže, da li čitavih 12 bodova. Da si razočaran ovim antijugoslovenskim stavom hrvatskog žirija prema nama? Pa ja uopšte moram da ti kažem da ja to gledam potpuno na drugi način. Meni je ovo što smo mi na Euroviziji, a i ovi Hrvati, i što se mi palimo, pazi, on je tamo imao, ja sam dosta iznenađen da je on koji je osvojio drugo mesto, ajde, lep je to uspeh da je on dočekan kao narodni heroj tamo u Zagrebu,
dobio i 50.000 evra nagrade od države za uspeh koji je napravio i tako dalje. I ta ložnjeva Hrvata, a i nas, pazi, isti smo tu što se toga tiče, što se tiče Eurovizije, tačno pokazuje ono što je rekao Ante Marković, onu čuvenu rečenicu da ćemo da postanemo svi mi posle raspada te Jugoslavije države u kome će u stvari da ne samo da ćemo da ekonomski osiromašimo i da postanemo kolonije, nego ćemo i duhovno totalno da propadnemo, totalno da duhovno propadnemo, pa ajde i mi susjedi. Jer mi se, na primjer, nevjerovatna je stvar da mi po statistikama nekim spadamo kao u najreligioznije zemlje na svetu, jer na pitanje kojoj veri pripadaš, kod nas je najveći procenat ljudi koji smatraju da pripadaju nekoj veri, na primjer pravoslavnoj, dok je taj broj ljudi koji se izjašnjavaju po Evropi znatno manji, jer tamo imaš mnogo, mnogo veći procenat ljudi koji kažu da nemaju religiju. Znači, kad gledaš te statistike, a statistika je naravno prevara velika, ali kad gledaš te statistike, onda zaključiš da smo mi kao ovde pravoslavni vernici ovde i da poštujemo svoju crkvu i tradiciju i tako dalje. Ako imamo 1% od toga, 1% od tog pravoslavlja u nama, svetoslavlja ili čuvanja tradicije, mi smo trebali kao i Severni Makedonci i Crnogorci i Bosna i Hercegovina da odustanemo od ove parade srama i ne znam kako da je nazovem, znaš. Jer to je, kad ti uzmeš, na primjer, ja se ovako blago sećam, ali sada da uzmeš ti da pogledaš Euroviziju od pre 30 godina, na primjer, i današnju Euroviziju, da vidiš ti gde je ovo otišlo i da li može dalje. Da ti imaš ovde pobednike koji su uglavnom ili homoseksualci ili travestiti ili ovaj zadnji koji ne zna šta je uopšte, bradate žene. Onda imaš u svakoj Euroviziji bar jedno, dve, tri se pojave pesme da je neskriveno propaganda nekih simbola satanističkih. Onda da ti ovo već erotika koja je tu prisutna, to je ko dobar dan, imaš toga koliko hoćeš. I onda kad gledaš sve te, ajde da ne kažemo sad da idemo u ekstrem, da su svi takvi, ali dobar broj je takvih. I onda već je bila, ajde nije ja da izmišljam, nego sećam se kad je pobedila Marija Šerifović, da su ovi u Engleskoj komentarisali da je ona odlično potrefila i stil i pesmu koja odgovara gej populaciji koja je tamo najbrojnija i koja sve vodi. I mi sada učestvujemo, i mi i susjedi, na toj paradi kiča, satanizma, ne znam kako sve to da nazovem, strašno je to meni, strašno. I još se palimo na to, pazi, palimo se sad ko će da dođe, da ćemo mi da budemo, pa na kom smo mestu i tako dalje. I kažem ti, ajde, možda sam ja ovako omatorio i malo sam konzervativan, ja jesam za tu neku modernizaciju, lepo je sada je stigla ta tehnologija, pa onda te, razumeš, mogu da se naprave oni ekrani u pozadini, pa da se naprave specijalni efekti, ajde, što ranije nije moglo, i u redu, ja bi prihvatio tu, naravno, tu modernizaciju na neki način, ali ovo, pazi, šta, kojih ovde pesama imaš, kojih ludaka imaš da predstavljaju svoje zemlje, to je stvarno neverovatno. S druge strane, opet ovo što kažu, da li nama susjedi, a mi susjedima, pa to imaš čuvenu stvar da Kipar u zadnjih 30 godina uvek glasa za Grčku kao daje im 12 poena kao najboljoj pesmi. I onda, znaš, to je već jedno zezanje, oni su i to hteli da vide šta će s tim, znači sad bi trebalo, ja se sećam kad je bio onaj, Balkanika je imala neku pesmu
pre jedno 3-4 godine i loše su prošli, kao i ova, bili negde 16. 17. i onda je jako bio besan ovaj njihov vođa, pokojni sada Sanja Ilić, koji je rekao da mi trebamo kao sa ovih balkanskih prostora da se organizujemo pa da svi glasamo kao za sve, pa da tako imamo bolje rezultate. Pa to je meni teška budalaština. Jel ti trebao bi da glasaš za pesmu, a ne iz koje zemlje? Pa znaš šta, ako je tamo ovaj najbolja pesma iz, ne znam, uzmimo Švajcarske, ajde sad bila Švajcarska, uzmimo da je najbolja pesma iz Engleske, neke godine da se potrefi, bez obzira šta su nam uradili Englezi i Churchill i koje mi imamo veze sa njima, ako je stvarno pesma najbolje, pa treba glasati za njih. Opet, s druge strane, ovaj što smo mi glasali za Hrvate, pa dobro, ajde, šta ti kažem, ako su i drugi glasali za njih, znači da im je ipak ta pesma bila dobro napravljena za ovu Euroviziju, ovaj, da može da prođe, to je tako nešto, ali kažem ti, ajde, moj zaključak kod Eurovizije, ne ko je kako prošao i šta su radili Hrvati i tako dalje, nego gde će to dalje da ide, gde će dalje da ide, jer oni na svakoj Euroviziji pomeraju, kako bi rekao, jedan korak napred u tim perverzijama. I onda stvarno čovjek da se zamisli kako će to da bude za 5 godina. Evo ove godine je prvi put, smo, neko je rekao, videli i golo muško dupe na Euroviziji. Videli smo bradate žene, videli smo ovaj, evo ovog koji ne zna šta je čovjek. Pazi, ovaj pobednik ne zna da li je muško ili žensko. I sad onda pomisli šta je još tu možda se desi. Na šta možda se desi? Možda, na primjer, da imaju neku, da neka zemlja ovaj osmisli da imaju duet i da oni naprave neki seksualni čin za vreme pesme, na primjer. To bi, na primjer, bilo zanimljivo, razumeš? Ili, na primjer, da dođu dva homoseksualca, jedan onaj peva, pa se savija, ovaj iza dođe pa ga natrti, na primjer. To ja očekujem u nekim daljim Eurovizijama da možemo da to imamo i opet očekujem, na primjer, da se obuče neko kao đavo, ali to smo već imali i sa rogovima, i da donese onaj trozubac i ovaj, i da sada otpeva neku pesmu za Lucifera, ovako da ga pohvalimo. Ja, pravo da ti kažem, uopšte ne preterujem i ja mislim da to vrlo, vrlo lako možemo da očekujemo za par godina na Euroviziji, a i mi sa njima sve zajedno. I zato mislim da treba da izađemo iz tog sranja što pre, ali nećemo, jer smo i mi otišli tamo gde ne treba. Eto, to ja gledam, moram ti kažem da sam jako tu kritičan prema celokupnom tom ovaj skandaloznom ovaj organizaciji. Pazi, u svoje vreme, pogledaj ti u svoje vreme i gledaj sad samo šta je tu zanimljivo. Ovaj, u zadnjih, ako gledaš 10 godina, pazi, kogod pobedi, da uzmemo čak i ovu Mariju Šerifović kao dobar primer, pa posle onu Ukrajinku, ne mogu sjetiti kako se zvala, dobro je bila izgledala, pa su bili, ja ih pamtim, neka ona rock grupa iz Finske. Vrlo je zanimljivo da ni jedan od tih pobednika u zadnjih 15 godina nije napravio bilo kakvu muzičku karijeru osim u svojoj lokalnoj zemlji. Znači, ova Marija Šerifović došla ovde, napravila albume, vidiš, Mlati lovu i tako dalje, jeste, ali za nju niko živi nije čuo ni u Francuskoj, ni u Engleskoj, ni u Americi i tako dalje. I ona Ukrajinka postala popularna u svojoj Ukrajini, tamo ide na koncerte, ali ništa ne znači nigde. Znači, da to pokazuje u stvari da, a u svoja vremena, pazi, u svoja vremena, eto, najbolji je bila ona ABBA koja se tu probila, pa onaj Selen, kako se zove ona, toga je bilo, jer su i pesme bile bolje i ozbiljnije. Ovo je, pazi, jedno... Izvini, moram te pitam samo nešto kratko, molim te, smo se danas malo sa vremenom kratki, reci mi, kako se ti sad osjećaš, obzirom da ste državljani Australije, građani Australije, a vi ste sad postali evropska zemlja, pošto se takmičite na pesmi Eurovizije. Kako ti to sad, kako da ti kažem, jel to se, jel ćeš imati ti sad neki popust kad ideš tamo? Ne znam, da, ono prevod, ja sam, da, mene, ajde, da, li noćni, da li imaš noćni do Sidneja? Pa dobro, ali, ti, pazi, ti možda, ja znam da ti ne protiš preterano kao ja fudbala, ja pratim taj fudbal jer se kladim, pravo da ti kažem. I sada imaš ove evropske kupove, kup Evrope ili ne znam kako se sve zove. E sada
U evropskim takmičenjima, ovim klubskim, ti učestvuje sada Azerbejdžan, pa učestvuje Jermenija, Izrael, pazi, Izrael je evropska zemlja. Evo ti sada u košarci Izrael iz Makabi igra, i to odavno, igra za u evropskim takmičenjima. Znaš, zamisli sada, pa ja mislim da su, neki naši ovih klubova izgubili od nekog iz Azerbejdžana. I ti znaš geografski, ako gledaš kad učiš u školi, znači Evropa je veštački kontinent, jel tako, jel je deo u stvari evroazijskog kontinenta, ali ako ideš ono što smo mi učili u školi, znači Evropa je ovo veliko, da kažem, poluostrvo od ovog evroazijskog kontinenta, i otprilike ja mislim da je Ural negde granica do Evrope, znači ako gledaš tako geografski, ovi tamo Azerbejdžan i ovi Jermenija, oni nikakva Evropa nisu. I znači Evropa ide ova Moldavija, razumeš, i Rusija i Bugarska, to je najistočniji deo, i Grčka, a ovi ostali nisu. Sad ovo što su stavili moju Australiju, pa dobro, biznis, šta da ti kažem, znači još jedno više pravo prenosa, koje će lepo da se unovči, tako da, znači, u svim tim stvarima pare su pre svega. Evo sada, ne znam da li si to negde pročito, da će sledeće godine u Ligi Evrope u košarci da učestvuje i tim iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, i oni će da budu u Ligi Evrope. Tako da, znači, ako imaš para i ako se pare prave, onda možeš da budeš i Azija i Evropa i Afrika, šta god treba. Dobro, da. A reci mi sad jedna tema koja je tebi zanimljiva, pošto ti uređuješ neke časopise, negde si saradnik, kao novinar, negde si urednik, pa ti stižu razni pozivi. Vidim da te jedan poziv posebno, kako da kažem, dodirnuo, posebno ti je pažnju izazvao. Reci nam, o čemu se tu radi? Pa teo sam to da ti kažem, jer ta organizacija, pa ajde, i nije bitna, nego je bitno kako ne pada sneg da pokrije breg, nego da zverke pokažu svoj trag, tako i mnoge stvari ovde koje se dešavaju u Srbiji su indikator kako mi društvo živimo, ili kakav nam je mentalitet, ili gde smo. I meni je stigao poziv da dođem na jedan sastanak Rotary kluba, sad nije važno ni koji je, i on se organizuje u najekskluzivnijem restoranu, i sad piše tamo, pozvani ste na taj proslavu Rotary kluba. E sad, šta je mene tu, da ti kažem, iznerviralo, ali ajde, verujem da ima ljudi koji će da smatraju da sam prolupo, ali na toj pozivnici je uglavnom, šta je na slici? Na slici su kristalne čaše na nekom stolu, one najveće kristalne čaše kao one šampanjske, pa iza toga neko zlato i tako dalje. Znači, evidentno je na toj slici napravljeno da je to neka ekskluziva, da veća ne može da bude. I restoran gde je inače Rotary klub se skuplja su uglavnom Sheraton, Hyatt i tako dalje. I sada ja tamo nikada nisam bio, ali pošto imam dosta njih koji tamo idu, znači tu uglavnom dolaze ovi bumbari koji su se Vučićevi obogatili u zadnjih 10 godina, njihova deca i tako dalje, i tamo skupljaju se u najskupljim restoranima, jedu najskuplja jela, puše tompuse, i oni su neka elita koja je veća od svih nas, i odvajaju se tamo u nekom sjaju, zlatu ili ne znam šta. To ti je Rotary klub ovde. I ti i ja smo već jednom to pričali, ja sam bio član Rotary kluba koji se zvao Rotary klub St. Kilda. A St. Kilda je u Melbourneu jedno predgrađe, kao ajde kod nas Vračar. I moj Rotary klub je imao 24 člana, kako bi rekao, toliko nas je bilo, i tamo je uslov da dođeš u Rotary klub samo jedan, ako hoćeš da se pridružiš. Na primjer, sam ja išao da budem član Rotary kluba
St. Kilda u Australiji je prost uslov da moraš da budeš, da se baviš nekim biznismom. Znači, obavezno je da si biznismen, ne možeš da budeš službenik neki ili ne znam nešto drugo. I obavezno je da tim biznisom koje se ti baviš, taj ne postoji u toj grupi neki sa istim biznisom. Znači, ako si sada moler tamo, pa ideš kao moler, znači ne možeš da ideš ako već moler postoji. I ja sam tada imao mali biznis, firmopisanje, ajde i štampa, nešto tako, i pošto takog nije bilo, ja sam bio primljen. I što je tamo sada, da budem što kraći, znači taj Rotary klub tamo radi da ima s nas 20-ak i sada ja, na primjer, sam taj koji štampa, ajde da uzmemo ove kartice ili tako nešto, i od svih njih, pazi, ako im nekad trebaju te kartice, oni će kod mene. Svi će kod mene, neće da idu na drugu stranu. I isto ja, ako mi treba, ne znam sada, da neko zidanje, ima onaj koji zida. I ako mi treba mehaničar, imam ovaj koji je vlasnik mehaničarske radnje. Znači, to je neki skup biznismena da jedan drugog pomažu Rotary klub, ali je obavezno uz to vezani to dobročinstvo. Znači, mi dajemo neku lovu koju odvojimo, skupi se neka lova i onda napravimo nešto za zajednicu. Kod nas je obično bilo, kod mene u St. Kilda Rotary klubu, je bilo da obično skupimo lovu, imali smo tamo i par, ajde, znaš, i onda napravimo, na primjer, igralište za decu u nekom parku koji je polusrušen, i onda mi dođemo, napravimo igralište, one klupe, ljuljaške, stavimo neku gumu tamo dole, ovo ono, i stavimo jednu lepu tablu da je ovo igralište donirano od Rotary kluba St. Kilda. To tako radi. A mi smo se skupljali u lokalnom, zvao se RSL klub, to ti je klub veterana, kako bi rekao. Australijski vojni veterani imaju jako ozbiljnu organizaciju, imaju te klubove da se održavaju, kako bi rekao. I to, ajde, to je na nivou onako, kako bi rekao, čak bednije kafane, ako ćemo tačno, onako niža kafana, kao ajde kod nas, ajde da ne kažem bednije, ali kao kod nas ovako Kalenić, Orašac ili tako nešto. I oni su nama daju jednu salu, ti veterani na spratu, mi imamo tu neki sastanak, dogovorimo se ovo ono, i onda idemo dole u tu krčmu, u krčmu jednu, i skupimo se, popijemo, zezamo se i tako dalje. I onda sam ja ovdje slušao na intervju, pričali smo možda davno o tome, ljudi mogu da ga nađu, ja preporučujem to, čovjek se zove Nikola Lončar, a intervju je dao za Glas javnosti, pa ako hoće neko, ako baš voli, evo ja, moja je preporuka da predivan intervju sa njim posluša, znači ukuca tamo u YouTube-u Nikola Lončar, Glas javnosti. I taj Nikola Lončar, koji je iz Amerike, jako uspešan čovjek u Americi, on je ispričao u tom intervju, da ja sad ne prepričavam, ali kad je došao ovde, a tamo je bio u Rotary klubu, pa kad su ga ovde zvali u Hayat, i kad je on to video, on je čovjek bio zaprepašćen. Zaprepašćen koje su to pokondirane tikve, koji su to ljudi koji su neku izvorni ideju Rotary kluba, koje nekada valjda kad su ga pravili bilo da se skupljaju biznesmeni koji će da pomažu, zato što već imaju para, da se udruže nekako u nekim donacijama, da budu kao neki, kako bi ti rekao, zadužbinari kolektivni na neki način. Ovde se to izrodilo u jednu paradu, razumeš, ovih koji su iz kojima još uvek praziluk iz dupeta viri, i koji su se naglo obogatili i postali sada neki biznismeni zato što su im roditelji to omogućili ili ne znam ko, i sada da bi pokazali da su iznad ostalog sveta, a da nisu oni od ovog sveta, onda to sve prave samo da im vidiš mesta na kojima se skupljaju, ništa ispod Sheratona. I sada nije uopšte bitan ni taj Rotary klub, pravo da ti kažem, nego je bitno to kako mi svojim nekim srpskim mentalitetom palanačkim ovde uništavamo i neke stvari koje su dobre, kako bi ti rekao, koje dolaze čak i dobre sa tog zapada po nešto dobro,
I eto, kad sam video, evo da završim s tim, mene onako pogodilo kad sam video tu pozivnicu sa onim sjajem, onim zlatom, čaše one kristalne i tako dalje. I onda se setim odmah one scene kada Vučićeva dva mlada kuma u pijanom i drogiranom stanju svoj Maserati koji vredi pola miliona evra zaustave, otvore vrata, stanu na krov i puste Šabana i igraju na krov, razumeš? To si mogao da vidiš na YouTube-u ili negde takve klipove. Eto, to nam govori gde živimo i kakvi smo kao narod. Šta da ti kažem, mene je to dosta pogodilo zato što sam bio ozbiljan tamo rotarijanac i na ozbiljan način smo mi to radili i kad vidiš kako se to ovde u ovoj sredini izrodi, strašno. Eto, moram da ti kažem da sam bio lično pogođen tako šta se ovde radi, ali dobro, ćuti, tako ti je to, nema šta da se buniš. Pa dobro, ti si još uvijek neprilagođen, ali negde razumem ja šta ti meni pričaš i odgledao sam taj intervju i shvatam je šta je čovek poručio, što i jeste suština da jedna dobra ideja, ta rotor ideja nije tako loša ako se gleda sa aspekta tog dobročinstva, da se ljudi koji su mu mogućnosti pomognu onima, prvo znači uče nešto dobro za svoju zajednicu, a onda da pomognu onima koji eto nemaju iz različitih razloga životnih okolnosti, nemaju sreće, da tako kažem, u životu ili... Pa dobro, kod nas je sve to izvitopereno, slažem se, da, meni je to zanimljivo, simpatično da zapravo koliko se potroši za tako neko druženje, ozbiljne pare, jel, na tu jednu večeru ili neki skup, to su hiljade i hiljade evra, sa tih hiljade i hiljade evra je moglo da se uradi nešto lepo i korisno. Izvini, samo da ti ispričam, ali možda ako nema veze s ovim, ako ima ti kaži. Ono što je mene, na primjer, kao Srbina i Beograđanina, jel tako, odavde rođenog, iznenadilo u Australiji, mnoge stvari su me iznenadile, ali između ostalog me iznenadilo, ja sam bio u jednom, živeo u ekskluzivnom delu Melbourne, ekskluzivno. Me ovi kao naši Srbi uglavnom žive po ovim, kažem ti, prigradskim naseljima gde su fabrike i gde su se naselili. Ja sam sticajem okolnosti živeo u skoro najekskluzivnijem delu Melbourna gde su osim mene sve bili ovi teško bogati ljudi. I sad meni deca idu u tu školu osnovnu gde su ovde tamo, pravo da ti kažem, sve ovi bre puni love, bumbari, Jevreji, para koko hoćeš. I sada sam ja, i sada prvi put ja odem tamo i pozovu me na dečiji rođendan. I sada, ja se sad prvo raspitam, znaš, onako ne znam, i znači moje dete, ajde da uzimam, ima, na primer, 10 godina, i sad ja, on me zove, njega zove onaj ortak iz odeljenja ili prijateljica, sve jedno, i ja ga sad tamo vodim. I sada ja moram sada da kupim poklon, jel tako, za tog kome je rođendan, i onda mi pazi, objasne ovi da tu kupuješ poklon koji je otprilike vrednosti 10 dolara, na primer, kako bi ti rekao, ili mu kupiš CD, na primer, to je najskuplje što je u ono vreme, sad CD-a nema. I dobro, ja to čuo da je to tako, i ja isto šta ću kuću, idem na taj rođendan, odem kupim neku, onako, da ti kažem, sramotno jeftinu stvar. I pazi, to tamo svi dolaze tako na poklon. Onda, kad dođeš tamo, ovaj ručak tamo ili neka klopa, tu oni naprave neki onako najjeftiniji fast food sa nekim pizzama, deci daju neki sladoled, puste im tamo da se zezaju, igraju i tako dalje. I onda, a pazi ljudi, da ti kažem, išao sam, na primjer, kod nekog Jevreja, kuća, bre, čoveče, na tri sprata, on je hirurg na mozgu, možda zamisliš, ima i za bazen. Međutim, kažem ti to, taj rođendan onako, kako bi ti rekao, za naše prilike dosta skroman. I onda ja dođem ovde u Beograd i imam nekog rođaka koji, ajde, ne znam kako da opet da koristim taj izraz biznismen koji se ovde koristi, on je direktor bio u nekoj velikoj firmi, znaš, ovih u Beogradu, nije važno ko je, i namlatio se love, razumeš, i onda sad on mene zove na rođendan njegove klinke.
I sad on na tom rođendanu hoće da se pokaže naravno svima da je on zaradio te dovo, da je postao bogatiji od svih ostalih i tu već imaš onako iživljavanja na rođendanu. Iživljavanja, ne znam, neke, neke morske specijalitete, pa on sad neko posebno vino donosi ovo, ono i tako dalje. Zašto? Da bi svima nama pokazao koji smo tu došli, da je on čovjek uspeo u životu, da je namlatio lovu i da on sad može nama, razumeš, ne znam, tamo ovaj, onaj čiver s najskuplji da posluži, a mi da jedemo, razumeš. I to je zanimljivo da to tamo ne postoji, taj kompleks, oni ljudi, znaš kako je rekao Churchill, za frak je potrebno tri generacije. I oni su ljudi tamo već, oni koji su već par generacija u toj lovi, imaju sve i oni nemaju potrebe, razumeš, da se okolnom narodu dokazuju da imaju para i da im pokazuju da su oni neka klasa veća od ostalih. I eto ovaj tu ti priču povezujem sa ovim Rotary klubom. Imamo mi tu neku bolest, kažem ti, neverovatno, bre, trebali bi da se lečimo, kako bih ti rekao. Dobro, sad nije to, to je klasičan kompleks, ovaj, kako da kažem, to je ono, kako je to još serija nas učio što se događa kada se opanak po papuči ili ovaj, kada se obuku pantalone, a praziluk još viri iz anusa, znaš. Ali seti se samo da meni su zanimljivi isto, a mislim i tebi, oni likovi što recimo, ja sve ih je više, na primjer, gledam i po fejsu, gledam i ovako kad prođeš negde, sednu u kafanu, neki kafić i zapale tompus. I ja čak mislim da oni ne uživaju u tom tompusu toliko koliko je smatraju da je to statusni simbol da drže tompus u ovoj ruci. I što je jako zanimljivo, kad recimo rade neke slike, obavezno mora da se istakne da ima tompus. Pa evo i Dačić, nema, ja se sećaš, imao je Dačić neku veliku sliku kao sedi i našo najveći tompus koji postoji, razumeš, i zapalio, što ti kažeš, ajde da on pokaže nama da je on svetski tip, a u stvari ovaj, znamo jako dobro ko je i gde je, znaš i ko je, ovaj, ali ajde, to je znaš to. Ja dobra, mislim, ja mislim da kako se zove da su im roditelji, bliski srodnici zapravo u svoje vremeno sigurno pušili onu svilu od kukuruza, znaš. Ovaj, i onda su oni verovatno sad mislili da ako zapale nešto što liči na onaj čokov od kukuruza, da će tako biti, kako da kažem, važniji nego što im je bio, na primjer, deda, tata ili nebitno, znaš. Meni to tako deluje da je ta potreba da se drži tompus u rukama, zapravo on ne prikazuje svoj nobles ili, kako da kaže, statusni simbol, već više pokazuje da je Praziluković i da je bliži tom klipu kukuruza nego recimo nego nečemu drugom, razumeš? Tako da mislim da je to u pitanju isto kao i to što si pričao o Trijancima i mnogi druge organizacije. Meni je simpatično, sad postoje ta viteška raznorazna udruženja, ne znam, kažu da kod nas ima 16 ili 17 templarskih udruženja, znaš, mislim, nekad su bili ono, Templari su bili jedno udruženje, prokastarili celom Evropom i pola sveta, a sad u Srbiji ih ima 16, znaš, ono. A ovaj, nekako mi se čini da smo zaista promašili i da hoćemo na neki brz instant način da sebi damo na značaju, jer kad već kupujemo diplome, kad već ovaj se radi to burazirski, ovaj, onda barem nekako da sebi, što bi ti rekao, damo taj nobles, ovaj, a zapravo smo snobovi, ono, sine nobile, bez... Pa ja bih samo rekao, ajde, da ne bude vulgarno, pa ću da probam da kažem na što finiji način. Ja sam imao jednog prijatelja koji mi je ozbiljno rekao, bili smo negde u nekom inostranstvu tamo, radili kao, a je bilo dosta ovih ženskih koji se tu vrte u krug, pa je bilo, kako bih ti rekao, vrlo lako da se tu ovaj napravi neka kraća emotivna veza. I on je tako nalazio neke i onda meni kaže, e, kaže, ovako pripit u kafani, kaže on meni, slušaj, ako ja ovu jednu žensku, kako bi ti rekao, uhvatim za jedno veče, ako posle toga ne ispričam svima kuda nisam ni bio s njom, kako bi ti rekao, ajde, to on kaže malo vulgarnije, ali to je tako, znaš. I ovde je verovatno je taj sistem onaj koji se obogatio.
nekim biznisom ili bilo čime i naglo postao bogat, smatra da mu ništa to ne vredi ako svi to ne vide okolo i ako on ne pokaže to svoje bogatstvo kod ostalih ljudi da bi kod njih dobio sad priznanje da je uspešan, pametan i lep zato što je te pare namlatio. Ali dobro, živimo u takvom društvu, to stvarno, da ti kažem, sad smo, ajde da završimo to, ali imam toliko nekih primjera i ti si imao meni pričao primjer da ti imaš s druge strane, mi pričamo tako, ali nije to tako. Ti, na primjer, možeš da sretneš, ja sam imao priliku da sretnem teške milionere, ovako, teške milionere, možda ljude da. Među 10 najbogatijih u Srbiji, koji kad sediš s njim u kafani ne bi primetio, paže čoveče, ne bi primetio da je takav. Ima i takvih ljudi. Tako ne treba to da, generalizovati. Da, ajde malo, malo smo se šali, ali da ozbiljim, upravo si, baš pričali smo o tome, pripremajući se. Pa ja mislim da je suština u sledećem. Onaj koji svojim radom, kvalitetnim radom, znači zaradio ogromne pare, on se ne eksponira. Zavisno, ja sam sedeo u društvu i kad mi kažu, e, ti znaš ko je to, reko, nemam pojma, mislim. Čovjek onako obučen, rekao bi da je maltene u second hand shopu, ne vozi neki specijalno auto, razumeš, a zapravo kad odeš i kad vidiš koje bogatstvo posjeduje i koje zapravo ta faca, ono, bude šokiran, se nauči upravo novo obrnuto, ovo kod nas. Ali vidi, takvi ljudi rade upravo to što si ti zamerio ovim našim rotarijancima, to je ostavljaju nešto iza sebe i ostavljaju nešto društvu u kome žive. I gledaju da to bude, kako da kažem, kako se nekada govorilo, na polzote često. Pazi, džaba tebi tolike pare ako ti ne ostaviš iza sebe neku zadužbinu, ako ne pomogneš nekoj sirotinji, ne iškoluješ neko dete, ne pomogneš nekome da se sredi kuće, da se uradi. Ništa ti to ne vredi. Ništa to ne vredi. To je prosto samo da ti lečiš sujetu, a to je upravo ono što smo rekli, oni koji su to godinama sticali, što ti kažeš, frak se nosi tri generacije, oni koji su to svojim kvalitetom i radom sticali, oni se ne puvaju. Ali ovi koji su to nasledili od mame, tate, gurnuli političkom vezom, ne znam, ovakvom, onakvom, nešto su kupili, usluga za uslugu, ja tebi, ti meni, oni moraju, jer oni se plaše tog praziluka. Oni osjećaju da ih žulja. Kad obuku pantalona, njih žulja taj praziluk pantalona. I oni moraju da se prave da su nešto što nisu. Ali niko od njih neće sazidati kuću za neku sirotinju. Niko od njih neće pomoći nekom detetu da se iškoluje. Niko od njih neće kupiti, ne znam, nešto što je potrebno u nekoj bolnici ili nekom bolesnom detetu. Ne, važno je da se slika da mi imamo, mi smo face, mi smo bolji od vas, da se, ne znam, ono, slikaju sa automobilima i da se tako pokazuju, ali jednostavno tu je, kako da kažem, forma, ali nema suštine. I to je negde i karakteristika ovog našeg društva i jednostavno ti kada pogledaš upravo to zadužbinarstvo kod nas je mrtvo. Toga nema, jednostavno je zamrlo, a to je veliki problem. Ja mislim, eto, da probamo da malo kroz šalu ili zbiljom da damo predlog tim ljudima, ok, pušite tumpu, se radite što ćete, pite, šta vam se pije, ali pomozite sirotinji, pomozite ovom narodu, jer samo Srbija je bila velika onoga trenutka kada su ti ljudi koji su bogati, istaknuti u nekim poslovima, oni bili veliki i vraćali to svom narodu. A ako oni gledaju samo da grabe sebi, bez obzira, imamo sad jedna od ovih novopečenih bogatašica izmislila neki brend, neke kozmetike, koja je izašla javno i rekla, kaže, zamisli, dođu kod mene na razgovor za posao i pitaju koliko će mi biti plata. Pa radi godinu dana džabe, ali da treba ti bude čast da radiš u firmi godinu dana bez plate. Mislim, to su neverovatne stvari, da je to njima normalno i da ih nervira kad ih neko pita, ok, radit ću za tebe, ali reci mi kolike su pare. Znaš, ja opet imam, koliko puta sam se na raznorazne poslove, ista priča, sam se naslušao toga, ej, bit će para, znaš, ovo, ono, reku, dobro, ok, reci mi, koja je moja zarada? Pa kao, ja ne razgovaram na tom nivou, pa ja ne razgovaram na tom nivou kad mi neko kaže, radi za džabe, a na kraju će biti ili neće biti, mislim.
To sve ima smisla kako se zove kad imaš 15 godina i neko može te mulja. To sve ima smisla kad imaš 15 godina i neko može te mulja, ali jednostavno ovo je neverovatno u kakvim vremenima živimo. Tako da, nadam se da će biti bolje, ali se plašim da će biti mnogo gore. Ništa, ajde, ja ti kažem, lepo smo se ispričali. Možda mi trebalo i da stavimo eto inicijativu za novi Avnoj i da se spojimo u Euroviziji i da se dogovorimo sa susjedima i sa svima ostalima, da se dogovorimo ko će koliko poena da da. I, na primjer, za sljedeću godinu mi se obavezujemo da Hrvatima damo 10, a Slovencima 12, ne znam, ono maksimalno, a Slovence da stavimo na drugo mjesto ili imamo još nekog ime. Ostalo SHS samo, je li tako? Pa dobro, tako je počelo pre stotinja godina. Ne vidim razlog zašto da ne, pošto nam se stvara Jugoslavija, eto neka nova Jugoslavija bude ujedinjena kroz Euroviziju. Pa ili bi mogli, na što je isto, evo da dam na kraju ideju, da mi imamo zajedničku pesmu. I onda napravimo bend gde sviraju Slovenci, a duet, na primjer, da je jedan Srbin i jedna Hrvatica, na primjer, i onda nastupimo zajedno, bratstvo, jedinstvo, i naravno poskidamo se tamo goli, stavimo đavole, sve što treba, i obavezno, pazi, bar, i to stavimo da peva naša lezbejka i njihov gej, jebote, zamisli, jebote, pa napravili bi... Vidi, a pesma da bude druže, ti to mi ti se kunemo, recimo, neka varijanta, neka rock obrada ili neka... tehno obrade te pesme, razumeš, ono da se tvoga puta ne skrene. I da, pa vidiš, ima tu mnogo ideje i tu bi prošli odlično, pazi, da ti ja kažem, jer ga znaš, zamisli tandem lezbijka i pedar, to već imamo na jednom mjestu, ne znam na kome, ali... Imamo, Boga mi, na više istaknutih mjesta. Ali, pazi, to je formula za pobedu, pazi, to je formula za pobedu. I onda ubaciš malo od svega po malo, malo pohvališ, na primjer, u pesmi, napraviš neki sadržaj da pomeneš Grke, jebi ga, razumeš, pa onda i Turke malo, znaš, i onda u drugoj strofi, znaš, pomeneš ove ostale, onako napraviš dupe u lakački totalno sa jednim parom ovih homoseksualaca, i eto ti formula za uspeh, a ne ova što nam je bila 17. razumeš, sa tom pesmom, pa ne, treba da se prilagodiš publici, kako bi ti rekao, da ako ćeš napraviš uspeh. Ma ne, naravno, tu si u pravu, ova pesma je bila ono što je i bila na izboru, znači jedna fleka koja potpuno nikakvog smisla nema, ali ono što je, opet kažem, zanimljivo, možemo mi ujedinjeni kroz Eurosong u svjetlu budućnost idemo, ali jako mi je zanimljivo da pored toliko problema koje imamo, stvari koje nam se dešavaju, da je nama najbitnija, medijski najbitnija priča o tome, eto kako su nas susjedi oštetili, nisu prepoznali našu želju da se zagrlimo opet i da idemo ka svetloj budućnosti pevajući Druže Tito, mi ti se kunemo, ali eto, odlične prilike, navijamo za to, tako da do godine mlade pionirke, zašto da nas ne predstavljaju i pioniri. Ej, znaš koliko smo zaboravili, pa ovo je non-binar, i ovi što su, znači, imali bi ona on i imali bi ono. Da, pa dobro, ono nek svira, jebi ga, razumeš, ne mogu svi da pevaju. Da, i sad samo je to, pošto kod nas, ne znam da li ti to pratio za kraj, hoće da ubace, pošto je kao, ako im kažeš ono, tim ne binarnim osobama, šta god to bilo, o što ti kažeš neodlučnim, da je to njima uvredljivo. Pazi sad, kao sad ćemo da izmislimo neko četvrto lice, znači nije više ona, on i ono, nego sad će da bude nešto sasvim eto kao to ono, nije prihvatljivo, ne znam, evo ja bih volio da vidim. Nenade, samo da ti kažem, ja sam u mojoj zemlji u Australiji video na jednom mestu i još sliko pa poslo svima, a to je da imaš ovaj toalet, što bi se reklo, ženski, muški, i ovaj treći je X. Napišu X tamo. Znači imaš ono slika. Samo ti terači ulaze unutra. Ne, pazi, to je za ove neopredeljene, kako bi ti rekao, ne znaju šta su, i onda oni imaju sad, ozbiljno ti kažem, pazi, to sad deluje ko neka sprdnja, ko što mi pričamo, međutim, X imaš gde hoćeš. I sada isto, sad su napravili, već je to radi, da u ovim formularima, imaš ono, kad sam ja bio, 100 puta praviš neke formulare, pa ono imaš da zaokružiš male, female, znači muško, žensko. Sad imaš i treće. Znači imaš sada i treći izbor.
jedan, drugo, treće. Znači to već radi. Pazi, nije to sada naučna fantastika, jer mi prolupali pa pričamo, to postoji. Znači neopredeljen je. Ja mislim da će na ovim našim izborima pobediti upravo ovi treći neopredeljeni.